dobroveče, dobroveče, dobroveče! Moje ime je Zoran Kesić, a ovo je emisija koja je ušla u finale Eurosonga. Idemo! Mnogi su sumnjali, mnogi su govorili šta je ovo? Ja ovo ništa ne razumem. Kakav je ovo predstavnik? Niti ima frula, niti ima Kosovo, nema čak ni krilca. E pa tu smo gde nam je i mesto. E, slušaj, kao onaj cvet koji iz... Ljudi, šta je sad ovo? Otkud Kina na pesmi Eurovizije? I s kojim pravom da nam neko bre prekida program? E pa neće moći tako! E pa neće moći! E, slušaj, nezgodna smo mi cvećka. Aha, slušaj, kad god pomisliš da smo gotovi, mi se uspravimo. Kao Feniks iz pepela, ko Lila Ram... Lila Ramunda, Lila... Dobro, dobro, neću da pevam. Neću da pevam. A od evrovizijskih vesti koje nam je bilo grato da bacimo, izdvajamo. Šokantan nastup predstavnice Irske Bambi Tag. Rogovi, sveće, satanistički simboli. Naravno, jasno vam je da je ovo čista simbolika, dakle, metafora neočekivanog bola kad zgaziš na Lego kockicu. Hrvatski predstavnik Baby Lasagna predstavio se pesmom koja uopšte nije na hrvatskom jeziku, izuzev fraze... A i to su ukrali od nas, jer u rečniku Matice Srpske, molim vas, jasno stoji rim tim tagi digi dim tim tim, zvuk koji se čuje kada zimi pokušavaš da upališ juga. Rim tim tagi digi dim tim tim. Rim tim tagi digi dim tim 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 tim. Po prvi put u istoriji Eurosonga u prenosu viđeno i golo muško dupe, i to dupe finskog predstavnika Windows 95 Man. Dugogodišnja komentatorka pesme Eurovizije Duška Vučinić nije krila oduševljenje. Šta, mi sve moramo da gledamo. I kao tako je ja izbacilo neku neobuzdanu pilu u obliku osnaženog muškarca željnom da nam pokaže baš sve od sebe. Pa dobro, koleginice, Uskrs je nedavno bio. I sreća naša što smo videli samo jedno ogromno jaje. Šta da su u kadru bila i dva manja? Haha! Dobro, jes malo glupa fora. Dobrodošli u 24 minuta.